Mađarska nije potpisala zajedničku izjavu zemalja članica Evropske unije o nalogu za hapšenje predsjednika Rusije Vladimira Putina. Mediji su objavili da je Budimpešta iskoristila pravo veta, ali je to demantovano. U međuvremenu, ministri pravde zemalja članica Evropske unije izdali su saopštenje u kojem podržavaju odluku Međunarodnog suda bez Mađarske. Šta to suštinski znači? Da li sve zemlje članice moraju da se saglase oko ovakvih pitanja? To ću pitati Bojanu Selaković, koordinatorku Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. I evo, zapravo nije ovo prvi put. Dobar dan i hvala vam što ste tu da Mađarska na neki način donosi odluke koje su suprotstavljene zvaničnoj politici ili stavu Evropske unije. Šta sada ova poslednja odluka zapravo znači za ovu zajednicu zemalja starog kontinenta, Bojana? To je još jedna potvrda da Mađarska već dugi niz godina na neki način odstupa, ne samo kada je u pitanju odnos prema spoljnoj politici Evropske unije, već i kada je uopšte odnos prema vrednostima Evropske unije u pitanju. I jako je zanimljivo što se ovo dešava upravo u trenutku i u vremenskom razdoblju u kome sada Evropska unija će po prvi put vrlo ozbiljno disciplinovati Mađarsku kada je u pitanju povlačenje sredstava iz budžeta Evropske unije. To je nešto o čemu se pričalo poslednjih godina zbog niza poteza od ranije kada je u pitanju imigraciona politika i kada je u pitanju odnos prema nekim drugim momentima još od pandemije, pa dalje odnos opet prema svemu što je dolazilo iz Rusije. Tako da sad po prvi put se vidi jedna jasna volja na strani, da kažem, članica Evropske unije i svih onih koji čine te institucije u sistemu odlučivanja da se na neki način sada Mađarska stavi na mesto. Da, i kazni, i to finansijski očigledno. Mađarska zapravo... Želi samo da dodam, jako je to važno reći, to nije sada samo pitanje odnosa prema spoljnoj politici, već zapravo odnosa prema onome što stiže od preporuka što je Mađarska bila u obavezi da uradi na unutrašnjem planu. Pre svega kada je u pitanju vladavina prava i pre svega kada je u pitanju korupcije. To je zapravo ono na što mislim kada kažem evropske vrednosti. I to je još jednom pokazuje koliko je Evropska unija nekako bila distancijna i sama od sebe u kakvoj je krizi bila tokom prethodnog perioda, s obzirom da je na neki način tolerisala sve to što je bio trend i nije pokrenula odgovarajuće mehanizme da se te stvari u nekim ranim fazama reše. Sada očigledno nema drugog načina, već da se to na jedan finansijski način disciplinuje, nešto slično onome što se radi kada je u pitanju ovaj region proširenja. Mađarska šefica diplomatije nije potpisala tu zajedničku izjavu i šta to suštinski znači za jedinstvo Unije koje je već toliko poljuljeno? I da li jeste, tu se stalno otvara ta vrsta polemike koliko je jedinstvo Unije poljuljeno? Jeste jedna važna poruka o tome, zapravo samo ilustracija da postoje određeni šumovi i da postoje određeni problemi. Kažem, ne dešava se prvi put, ali sada se dešava oko jedne suštinski vrlo važne stvari u kontekstu pre svega rata u Ukrajini. To što nije potpisana izjava od strane Mađarske ništa neće promeniti suštinski u odnosu na neke procesne stvari. Znamo i šta je pozicija Amerike kada je u pitanju ovaj slučaj. Tako da to je ono što je primarno važno. Ovo je na neki način sama ta izjava koja je trebalo da ode u ime jedinstvene Evropske unije, trebalo više da bude jedan simbolični čin i da se odnosi na podršku jednom suštinski organu pravosudnom koji će se zapravo baviti tim slučajem i hapšenja i procesuiranja i eventualno možda nekim drugim stvarima koje će umeđu vremenu iskočiti kada je u pitanju rat u Ukrajini. Tako da dugo se tu šuškalo i formalno i neformalno da je zapravo Viktor Orban jedan od eksponenata politike Vladimira Putina i tog nekog mekog ruskog uticaja o kome mi puno slušamo kada je u pitanju ovaj naš region, ali nekako sve češće se čulo da postoji ta jedna tendencija da se na neki način i u samim članicama Evropske unije upravo na tom spektru evropskih vrednosti provlači i bude vidljiv
taj ruski uticaj. Mi znamo što se dešava u nekim drugim zemljama, pre svega ovog nekadašnjeg istočnog bloka i nekako sada određeni analitičari vide Mađarsku kao jednu vrstu lidera te jedne čitave grupacije zemalja koja pod plaštom, eto, da kažem, neke neefikasne birokratije centralizovanog odlučivanja, disciplinovanja koje dolazi iz Brisela, pokušava zapravo da na neki način temeljno ruši ono što su ove vrednosti Evropske unije. Mađarska se juče izjasnila, ako se ne varam, i da je protiv zasedanja Komisije NATO-a i zapravo i Ukrajina koja se nije okupljala od 2017. godine i generalni sekretar Alijanse je rekao da će ipak biti organizovano to zasedanje i to tokom aprila, odnosno tačno 4. i 5. aprila. Jeste, to je, da kažem, još jedna potvrda ovoga svega što sam pomenula. O čemu govorimo, da. O čemu govorimo i sada je to sad jako zanimljiv, taj odnos Evropska unija-NATO u kontekstu komplikovanja globalne situacije i na koji način će se dalje postupati prema tome. Sa druge strane, mi vidimo da postoji neka inicijativa, da li je ona istinska ili nije, to će vreme pokazati. Mirovna na strani Rusije, vidimo da se Kina tu sada uključuje aktivno i želi da ima nekakvu ulogu u tom mirovnom procesu, ali od velikog značaja će biti zapravo i sam odnos Evropske unije za nas zbog procesa proširenja i onoga što se ovde dešava. Nekako zajednički je stav većine onih koji dobro poznaju ovu situaciju, a to je da jedino Rusiji odgovara da se sukob iz Ukrajine dalje širi, a sa druge strane vidimo da je Evropska unija prilično aktivna u gašenju požara i to je nekoj kontroli štete manjih i većih koji imaju neki potencijal da otvore neke nove nestabilnosti i ovde u regionu, ali i u ovim nekim drugim zemljama. Vidimo da je Evropska unija vrlo aktivna i kada je u pitanju Moldavija. Tako da prosto čini se da ulazimo sada u jednu novu fazu godinu dana nakon početka oružanih sukoba u Ukrajini i da postoje jedna mobilizacija na globalnom nivou i nekako moramo da budemo svesni koliko god nam je možda pre godinu dana delovalo da je taj sukob vrlo daleko i da ne može imati posljedice na nas. Sve ovo čemu mi svedočimo ovih dana ovde zapravo jeste posljedice tih izmenjenih geopolitičkih okolnosti. Pa evo, kada smo stigli do nas, ono što hoću da vas pitam, često čujemo poslednjih dana da bi Srbija dobila daleko povoljniji predlog dogovora o rešavanju sa Prištinom. Vi ste negde i rekli malo nešto o tome, samo kada bismo uveli sankcije. Kako vi vidite tu situaciju? Mislim da to ne treba povezivati na taj način kako se ovde onako prilično simplifikovano pokušava u javnom prostoru. Usklađivanje zemalja koje su kandidati za članstvo u Evropsku uniju jeste jedan proces koji su sve zemlje morale da prođu. Srbija se nije uskladila u potpunosti i pre nego što je postalo pitanje sankcija aktuelno u svim izveštajima o napretku godišnjim kada je u pitanju ta oblast, mi smo tu dobijali primedbe. Sa jednim delom toga smo se uskladili, sa nekim drugim nismo i uglavnom je sve to što se odnosilo na Rusiju. Srbija se tada pravdala da ne postoji obaveza da to uradi pre trenutka u kome postaje punopravna članica, što jeste zapravo negde tačno. I više je trebalo to na neki način da bude simbolični čin podrške, odnosno želje da se dokaže tom jednom klubu u koji želi da uđe. Situacija je bila takva kakva je bila, tako da očigledno nije postojao interes na drugoj strani da se to jedinstvo evropsko na taj način pokazuje.
sada postoji, zbog toga su pritisci mnogo veći. To se zakomplikovalo i energetskom situacijom u svim zemljama koje su imale tu neku vrstu zavisnosti. Nije bila samo Srbija u toj poziciji, ona jeste u velikoj meri bila zavisna, ali isti slučaj i sa nekim drugim zemljama, pa je onda to bilo opravdanje. Tako da to je jedan kolosek. Pitanje normalizacije odnosa između Beograda i Prištine jeste nešto drugo i to jeste na neki način bilo povezano sa pregovaračkim poglavljem 35, ne toliko jako kako je sada. I jednostavno to sad nije samo bilateralni odnos između Srbije i Evropske unije, već imamo još jednu stranu koja ima nekakve svoje interese i zato se taj proces zove nekako pregovaranje uz posredovanje Evropske unije. Tako da sam taj proces jeste posledica neprimene onoga što je još pre nekih 10 godina ne samo dogovoreno, nego vrlo jasno potpisano i u Beogradu i u Prištini, nije primenjivano iz različitih razloga od strane obe strane. Jedna se pravdala nečinjenjem one druge i stalno su prebacivali lopticu, a sada opet zbog ove globalne situacije o kojoj smo pričali u prvom delu, jasno je Evropskoj uniji da taj proces mora da se ubrza, upravo da bi se samo prevenirala neka moguća nestabilnost tog područja. Bojana, ono što moram da vas pitam, naravno zarad javnosti i opet tih šumova i toga što se čuje, da li je zaista to kurs evropske politike, kada govorimo konkretno o rešavanju našeg aktualnog i gorećeg problema, nego da li je to zato što je to zaista najbolji način, odnosno kompromis za obe strane, ili govorimo o nekoj vrsti trgovine? Znate kako, svaki proces u kome ima više od jedne strane, kad ne zavisi samo od vas, jeste neka vrsta, ima određenu dinamiku, vi imate jednu poziciju, druga strana ima drugu i u odnosu na to koliko vam je važno i o čemu da se dogovorite, povlačite poteze. Interes Evropske unije, pre svega, kada je u pitanju ceo proces proširenja, jeste da ovo čitavo područje na jedan zajednički način integriše u sebe. Nacionalni konvent u Evropskoj uniji misli da je to takođe interes ne samo nas koji živimo u Srbiji, nego svih drugih naroda koji žive u ovom regionu. Mi drugi način da prevaziđemo nekakve probleme i to teško nasleđe iz prošlosti nemamo, osim da svi budemo na neki način deo jedne celine i da se nekako ozvaniči da mi pripadamo i vrednosno tom delu sveta u kome se teritorijalno nalazimo. Tako da, kada je u pitanju bilo koji međunarodni proces, on naravno da jeste na neki način vođen interesima. Srbija se onog trenutka kada je odlučila da želi da ide tim evropskim putem i obavezala da će određene aktivnosti u tom smislu preduzimati i kada je u pitanju reforma unutrašnja, da bi se dostigli standardi u određenim oblastima, a i kada je u pitanju taj moment koji se odnosi na spoljnu politiku. Tako da jasno je da tu interes postoji, ali i mi imamo interes da to bude tako. I ja u tome zaista ne vidim ništa loše. Kažem, sve ono što je deo ovoga poslednjeg takozvanog sporazuma, kažem takozvanog s obzirom da nije potpisan, već je usmeno dogovoren, jeste nešto o čemu se već dogovaralo i jeste nešto što je sama Srbija prihvatila. Prihvatila ga i Priština, ali nije došlo do određene primene i jednostavno Evropska unija procenila da više nema vremena da se bude i da se postupa fleksibilno, da se to odlaže, jer svaka situacija koja podrazumeva status quo jeste izvor potencijalne nestabilnosti. I to smo imali priliku da vidimo posebno poslednjih godinu dana. Šta vi kažete na konto, i o tome se razgovara ovih dana posle susreta u Ohridu, to da li je potpisano ili je dogovoreno? Jasno je da nije potpisano, dogovoreno jeste, mislim da se to neminovno može zaključiti. Kada govorimo o težini jednog ili drugog? Tu sada postoje različite, naravno, teorije pravne. Ono što jeste bitno za nas u tom kontekstu, i mislim da je to jedan način koji je Evropska unija morala da nekako iznađe da bi prosto zadovoljila i
svoj neki interes da se nešto konkretno sada preduzme, a da bi se i zadovoljile obe strane. Ono što jeste sada razlika u odnosu na ovaj prethodni period i što nema nikakve veze da li je potpisano ili nije potpisano, jeste da je to postalo sada za nas deo zvanično pregovaračkog poglavlja 35. I sada će se o tome izveštavati kao što se izveštava i o ostalim poglavljima. Sve ono što čitamo u onom godišnjem izveštaju o napretku sada će se isto tako nalaziti i kada je u pitanju ova tema, a kada je u pitanju Kosovo, to će biti vezano takođe za njihov evropski put. Oni su sada trenutno u fazi u kojoj imaju samo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i moraju da ga implementiraju, moraju čitav niz nekih takođe aktivnosti da preduzmu da bi mogli da dalje napreduju u tom pregovaračkom procesu. Tako da tu sada, naravno, postoje mehanizmi i tog nekog i tih nekakvih finansijskih beneficija, ta čuvena šargarepa i štap, ali očigledno moje neki utisak da nekako su obe strane možda izgubile poverenje da su zaista sposobne da ono što su preuzele na sebe i implementiraju, pa sada imamo ovo rešenje koje se vezuje direktno za dalji napredak u pregovaračkom procesu, što opet za Srbiju u ovoj fazi trenutno najveće implikacije ima na povlačenje finansijskih sredstava, a znamo da je Evropska unija već godinama unazad zaista ne samo značajna, nego jedan ogroman donator i prisutna u različitim poljima. Da, bit će ovo tema još dugo, mislim još dugo, do izvesnog rešenja i u potpunosti rešenja ovog pitanja, tako da ćemo se povodom ovoga sigurno videti. Hvala vam, Bojana, veliko što ste imali vremena za nas i da nam nekako na bolji način objasnite sve ono što se ovog trenutka dešava. Vrlo je aktuelno u različitim segmentima i kada je Mađarska u pitanju i Evropska unija i kada su naši prostori u pitanju.